Dobro večer tebi, Ognjene, dobro večer svim gledalcima. Dobro večer. Da li si i ti bila u šemi sa Slobodanom, jer deluješ kao ostavljena ljubavnica koja je kivna na ženu? Ja, baš. Ili ako da nisam mislim? Ne, nikad. Nikad, ja ovaj... Dopisivali ste niste? Dopisivali se prijatelj. Ja znam neko sestru, radili zajedno non stop. On ima pravo meni da pošalje poruku u bilo koje doba dana i noći kad god poželi. Šta god hoće da napiš. On je moj prijatelj, ja njega gledam kao prijatelj, gledam ga kao brata. Ja nisam neko ko, inače i napolju, mislim, u starom životu napolju, van svega ovoga, ja kad imam druga, ja imam druga. Ja u prijateljskim odnosima ne petljam ni krešeme, niti dozvoljavam, niti dajem povode da se ja zaljubim, niti da se druga strana zaljubi. Kod mene je to vrlo kristalno, čisto i jasno. Hvala.